Abi ya. Evet. Što abi uzaš? Znači ova krof mi ovo kao dede te suđa. Okej, čači. Ja imam no klip. Hvala, hvala. Hvala. E ne. Aj še da testiram ovo. Evo, ako s ovim autom ne umijete da pobjegnete, vi niste sav svoj. Gledajte ovo. Fok, ide me srce jebote, ja rekao neko pored prozora diše. Čuo sam ga na lijevu slušalicu. Evo, sa ovim ako ne umijete da pobjegnete, nesposobni ste. Neka. Ne, čuje se i drugi. To je problem. Shady se čuje isto. Znači, niđe ogrebat ga neću. Ko me ufati s ovim? Gdje si feki, brate moj? Dava mu sve. Nosi šta hoćeš. Života mi svega, eto, sve ću mu život dat. Znači, Mustang, Diablo, Pički, Heli, evo, neka uzmu Heli, pobit ću im. Nemoj majku mu jebem, a nemoj majku mu jebem, ko duva ovo? Duvali ti na glavu. Pože mi ti, pomozi, kakih hirbasa ima, vrate. To pljačka je. Ješ jedna pljačka. Dođu, kažu, aha. Ovim autom, evo, udario još niđe nisam. Koliko se sjećam, još ga dovatio nisam. Znači, ufatili bi me nikad. Šta je? Šta je? Zove te ovaj guh da ga juriš. Da ga jurim? Da, nemam pojma šta hoće. Ozbiljno, šta je ovdje s teksturama? Šta je ovo? Ne znam, ni meni neće. Nego slušaj ovo. A? Koje je to s ovom autu?
Ultra. Aha, znaš da mi je prije prodavao drogu. Ma nije ultra, drogu. Kako ovo? Šta ćeš ti sa mnom u auto, bolan, ko je ovo, bolan? Pa uzao sam je, ovo je drugo. Maj, kuka, pa ja mislim ultra sa mnom cijelo vrijeme. Ko je ovo, bolan? Ja, sad, pa svoj sve toga mi vasi, ja mislim ultra sa mnom u auto. Ko je bolan, ko ono? Ne moguće ovo, bolan. Odakle ti, bolan? Pa ti si mi uzao auto ispred tamo kad sam ga pozvao. Majko, ja mislim ultra sve toga mi Vasilij, eto ja ne vjerujem ovo. Je moguće ovo, bolan? Ja ne vjerujem, bolan. Gle ovo, niđe auto udario nisam, niđe ga dovatio nisam. Niđe ga dovati, oni jesam. Da ja dođem u kriminal, ne bim vata, ali. No, neću. Je li moguće da to radiš? Majko, pa mislio sam da se vozim sa ultrom cijelo vrijeme, znaš, sve, brat ukopa, eto. Ko je onaj lik? Ne znam, ukrao sam auto. Maksi, ti nisi normalan druž. Ajmo na prijašku, idemo da ga ufatimo. Ma ne smijem, ja sam sad nadmin dužnost. Ne znam ko si ti uopće. Ajmo, ideš sa mnom.